Иван, ово не е сан. Па не сан, знае да той твоја жена. Па де сме? Па тоа е Хрватска наша. Хрватска? Па дојди! Тоа е Хрватска! Ево, Иване, дошла си нашу Хрватску, види је! Види је! Једну нашу цуру познати. Познаћу сто, Варба! Познаћу сто, Варба! Три пута! Један, два, три! И дошли смо! О, Свети Анте, помози Свети Анте!